Stvarno? Da, najozbiljnije. Na koliko načina ljubče? 31 način. Sad, 31 ovo ste recept. izmislili 31 recept. 31 Ozbiljno? recept. U knjizi mojoj postoji 31 recept. Kako distani, pohovani? Imaju pohovani, ima na roštilju, ima kao roštilju. gulaš, ima kao paprikaš, ima kao pizza. Italijanska pizza sa srpskim udima. Da li je moguće? Pizza ili pizza sa srpskim udima. Pici. E, to Dobra je napravilo pizza. hit u svetu. Stvarno? Nike, znači to je napravilo hit u svetu, ta pizza. A dobro, znači mi se povezujemo ipak sa svetom. Pa moramo na neki Evo, sa način. Italijanima smo se povezali, pizza sa mudima. Milanovac je ponudio tu sponu. Jeste. Jeste. Jer se desi nekad da mudrijada, kako je vi zovete, odnosno mudijada ipak, naravno, ode duboko u noć, ostane. Da. Ona počinje ujutru, je li tako? Ona počinje ovako, znači dan pre. Kako izgleda mudijada? Ajde vidimo. Dan pre se dolazi. Takmičenje u subotu. Oficijalni deo u subotu. Ne, učesnici dolaze. Učesnici dolaze dan ranije. Dan ranije. Postavljaju svoje šatore. Agregate, sijalice, svako pušta svoju muziku, gitare, harmonike i onda počne se pije, upoznavanje ekipa. Dobro, šta se pije? Sve moramo da znamo. Pije se apsolutno. Ovo je, gledajte me u oči i ja saslušavam ovde. Ne pije se tovatna mast, ne pije se nafta. Nafta. Sve se ostalo pije. Šljivovica. Pije se rakija. Rakija. Pije se vino, crno, vino belo. Kad se to poveže, onda će biti, da. Moj prijatelj Čeda iz Pranjana, on je to organizovao. Pije se baš ta pranjanka rakija, ona se pije. Pije se, kuvaju vruću rakiju ako je hladno uveče. I spremaju se ti specialiteti isto. I svako sprema ono što je njemu najlakše. Neko sprema roštilj, neko sprema gulaš, neko sprema pasulj. I baš se i pasulj sprema. Kako? Sa kobasicom. Pa ne, to ide kontra, tu ide kobasica, a ovde idu beli bubrezi. To je ta razlika u pasulju. I onda se to ostane ne duboko u noć, nego se ne spava uopšte. Znači, i onda ujutru niko ne može da priča, ne znamo gde da se sastavimo, onda se umiva, sutradan, odnosno već je svanulo jutro, nakon umivanja i sređivanja, počinje takmičarski deo. Podlažu se vatre, polako se prinose tajni sastojci i beli bubrezi i onda svi kažu, evo, ovo su ovi, ovo su od ovoga, ovo su od ovoga. To je kao ono ribu čorbu, ne da niko gleda, da li ga gleda neko, pa onda stavi malo začina. Ljudi donose vode sa raznih strana. Ozbiljno? Majke, znači donose vodu i kuva u toj nekoj vodi. Donosili su i savsku vodu, donosili su i sa Dunava vodu, donosili su iz nekih banja vodu. Kao, bolje se to odmekša, šta ja znam. Osvećenu negde vodu od nekog. Da su svetili, ja ne znam. Da. Osvećena je posle toga u svakom slučaju. I onda taj oficijalni deo traje, negdje možda do 5-6 sati, onda se to sve zatvara, proglasuje se pobednik dobija prelazni pehar, sponzor moj F-Travel iz Subotice daje produženi vikend na Paliću za pobednika i tako dalje, i tako dalje. Da, ima puno nagrada. Metalac Gornji Milanovac isto dosta se uvek, lepo su se, da kažem, izuvali, davali su posuđe. I to sam i zahvalan baš dosta. Eto. I nešto ja isfinansiram, dam nekom možda 2 evra, nekom 1 i tako dalje. Mom oku nije promaklo nešto, da li to donose učesnici ili organizatori, ja ne znam, ali ima nekih inkvizicijskih sprava kao mali muzej. Kako se... To su muda u procepu. Muda u procepu. To se zove muda u procepu. Ima na sajtu mom. Ima to. Baš na sajtu ima. Znači 2 drveta, šaf jedan i kao beli bubreg, ili tako testis, i onda se šafi. Šafi, da. Pa onda ima veprić sa okićenim pozadi beli bubrezima. Pa ima onaj čiča, koji su na sajtu, na naslovnoj strani, sad ona 2 testisa koji su u kazančetu, i samo gore rupa za facu. Dođeš i slikaš se, fotografišeš se. To su se Vlasotinčani setili, svaka im čast. Jeste, a moj prijatelj Sveta Damljanović, znači koji je krivac za ovu ilustraciju na leđima majice, i gospodin Žarić, on se setio da nazove manifestaciju, piše, dobro došli u Moodiland. Ako imamo Disneyland, sad kod nas u Srbiji imamo Moodiland. A što da napravimo Moodiland? Pa valjalo bi. Sad trebalo je napraviti Moodiland. Kad je već to napravila atrakciju u svetu, što da ne?
Kada je pisao Guardian o tome... Kako smo krenuli, jednog dana će sve dolaziti da vidi što više zanimljivosti da napravimo. Vuče, sad ću vam kažem nešto. Ja sam dobio od jednog čoveka, Engleza, informaciju, odnosno mail mi je poslao i kaže: gospodine Eroviću, vi ste izuzetno dobar ambasador Srbije. Da. Mislim, ja sam njemu zahvalan na tome, a rekao da baš preko muda da prezentujem Srbiju, rekao nije mi jasno nikako. Šta kaže, ne preko muda? Ne, kaže da je izuzetno... A preko muda? Da, baš preko muda. Kaže da to je izuzetno dobilo pozitivan odjek u svetu. Da. Kažem, Guardian je pisao, The Sun je pisao, Liberation, francuski, uglavnom sve poznate svetske kuće su medijske pisalo o tom. Da, i zvali su normalno na telefon od CNN-a, BBC-a. Recimo, za BBC sam radio World Service emisiju, jednu zove se Health Check. Znači, da kažem na srpski, muda u službi zdravlja. U službi zdravlja. Recimo, ja bih tako preveo muda. Dobro, tu treba raditi sad po sekcijama. U službi zdravlja, u službi ekologije, u službi nataliteta, u službi... Da. To treba se... To je zasipljeno po svim segmentima. Da, tu jednog dana, gledajte me u oči, naučni radovi će se pisati o Mudijadi. O značaju muda na ili Milanovca. Mene su zvali sa skoro sve na televiziji, neću kažem koja je, i hoće da rade emisiju o impotenciji. Šta je to? Pa ja ne znam, za impotenciju ne znam, za potenciju možda pričamo, kako hoćete. Taj pojam... Pa ja ne znam stvarno šta to znači. I ja kažem, ja nisam, znači... Vi enciklopediju, šta je to impotencija? A, da. Kontra od nas. Kontra, totalna kontra. Dobro. Ja kažem, to nije lek, ali neosporno je da stvarno nešto ima u sebi što stimuliše potenciju. Pa ima testosteron, verovatno. Ima normalno testosterona, ima minerala dosta. Dobro, uništi li se testosteron kad se stavi u gulaš ili na roštilj ili tako? Pa jedan deo da, ali ne sve sigurno. U svakom slučaju ne sve. Pa ne sme čovek ni da unese toliko testosterona. Da li ima dosta holesterola ima u sebi? Ne, ali žene ako bi to uzele, odmah bi im nikle brade i... Pa nisam primetio do sada, puno žena to jede. Nisam primetio, dosta žena to jede na manifestaciji. A nije? Nijedna nije zamaljavila. Da li je zatrudnila, ne znam, nisam gledala, ali nijedna nije dobila bradu. Tako da jedu i one to isto. Treba pratiti to. Pa periodično. Periodično, da. Periodično. Znači, moj brat je ginekolog i rekao mi ovako: Bato, slobodno da kažeš da jeste, kaže, afrodizijak i to dobar. Preporučujem. On kaže? On je ginekolog. Kaže, doktor Bojan Pavlović kaže, preporučujem da je ovo afrodizijak. Afrodizijak. Tu ćemo da stanemo, nijedne više izgovoriti nećemo.